Zdravo, ja sam Dubravka Vasiljević. 2015. godine sam u školi obuke i kursi završila kurs internet marketinga i od tada sam promenila karijeru potpuno. Nakon završenog kursa jako brzo sam pronašla prvi posao u toj struci, već nakon 15 dana. 4 meseca kasnije sam započela jednu ozbiljnu saradnju sa marketinškom agencijom iz Amerike i sada, evo, nakon 4 godine, ja sam generalni menadžer i vodim tim ovde u Srbiji. Hvala školi obuke i kursevi na pruženoj prilici i hvala im jer su stvarno promenili moj život.